Vučić pokazuje sličnu metodologiju izboru svojih saradnika za bilo koje mesto. On se okružuje na bitnim pozicijama ljudima koji su njemu lojalni. Evo, izbor ministra financija o tome govori. Znači, nije važno šta čovjek zna i kakve sve afere vuče iza sebe. Bitno je da li će on biti lični ministar vođe ili će mu pasti na pamet da vodi neku svoju politiku. Kada vođe proceni da će on biti njegov lični ministar i da mu neće pasti na pamet da vodi neku svoju politiku, onda je to sasvim dovoljno za izbor na najviše državne funkcije.